old school trener, možda misliš kako je danas. Samo kaže, kada oni svi to čekaju, samo se okreni i traži loptu, samo se dobro u glavi. Pa svaki igrač mora ostane na leđima. I onda treba naučiš, što bi rekao Muta Nikolić, mečka nauči u cirkusu da ubacuje loptu u korbu. Pa ti samo treba desni polu horog ili levi, tako sa metar od koša. Što kaže Muta za mečku? Kako centar kaže da nauči? Kaže, mečka nauči da ubacuje u korpu loptu u cirkusu.